63 godine, a glavna uloga preventivno edukativne kampanje borbe protiv dijabetesa. Sve dete mladi i samo u Novom Sadu ima oko 50.000 oboljelih od dijabetesa. Sada smo pokrenuli jednu kampanju Sportisti protiv dijabetesa u cilju podizanja svesti o dijabetesu. Znači, samo u Novom Sadu registrovano je 50.000 obolelih, a u Srbiji 800.000. A na svaku osobu registrovano ide po jedna osoba koja ne zna da boli od dijabetesa. Sad, zašto je sport bitan? Sport je jedan od najbitnijih faktora da mladi ne dobiju dijabetes, a s druge strane, osobe koji su već dobili dijabetes, jedan lek na svetu ne pomaže ukoliko se bar sat vremena ne dode dnevno nekom fizičkim aktivnostima. Sad, veslanje i plivanje su jako bitni sportovi za ovu populaciju oboljelih od dijabetesa. Šta bi vi kao mladi sportista poručili mladima Novog Sada i širom Srbije po pitanju bavljenja sportom, kakav je to izazov, kako ste vi počeli i šta bi uputili svima njima da bi sprečili sve ostale bolesti, ne samo dijabetes? Pa prvo, ono što bi svako na svetu preporučio je treba se baviti sportom, jer postiče zdrav način života, što sa sobom povlači zdrav način ishrane, zdrav režim svih ostalih aktivnosti. Veslanje samo po sebi je zdravo jer je na svežem vazduhu, na otvorenom, specifično i po tome što se muškarci i žene zajedno treniraju, nema nekog odvajanja, pa je samim tim i atmosfera bolja, društvenija. I mislim da bi svako ko ima želje da se bavi sportom, a ne zna čime bi se bavio, treba da dođe na veslanje i da proba da se bavi veslaním. Koliko dugo se bavite veslanjem i koji je prosek starostne strukture otprilike sada od Ovdje u veslačkom klubu ima od 11 pa do 30 godina. To su ovi takmičari, da kažem, a za rekreativce starostna granica ide i preko 30 godina. Sad mi kažete, vidim da ste dobili pehar, da ste dobili značku. Kažete javnosti simbol pehara, simbol značke. Pa ovo je